Što se tiče ovih potpisa, za sada se skupljaju, o tome će se odlučivati kasnije, međutim mi kao građani moramo pokazati određen vid odgovornosti, jer gospodin Aleksandar Obradović je pokazao izuzetnu hrabrost da kažemo da je interes svih nas da se otkriju raznorazne stvari sa kojima je povezan državni vrh i da mi jednostavno ako ne reagujemo u ovakvoj situaciji, mi smo ljudi bez ličnog integriteta.